Ja kad dođem... Čekaj se na sve. I zakazano ima i sve i ne puštaju da se ulazi. A što ne puštaju? Pa nemam pojma. Evo ja imam u pola dva. Rak pluća ima. Došao sam da mi, da mi overi za onkologa. Na čemu terapiju treba ići? Ona je zaključala i otišla tamo. A od kada čekate vi svi? Evo, čekamo, ja imam zakazano jedan, ako vas interesuje, mogu da vam pokažem. Sad 1:25. A vi, od kada čekate vi? Čekam uput za Niš. Uput za Niš za nas. Pita čovek od kada čekate, koje vreme? Pitam od kada čekate. Od pola jedan. Pola jedan, da. Evo, ovo je ludnica. Evo. A vi od kada čekate? Od petka. Od petka? To je najbolje, to je tu ispavljeno. Ali tužno je, nije smešno. Ne, ne zavitla, on se ne... U petak ujutru je bilo zakazano u 7 sata. Dobro, ste li plavili flašicu s vodom? Sestra mu je rekla, plava jedna koja je bila u petak prepodne. Ne znam da on ide kući, terapija će da bude završena, može da ode popodne za terapiju. Rekao, ajde, petak je u subotu. U subotu nema terapije, danas sam otišla da podignem terapiju, opet nema terapiju. Za večeras nema nikakve terapije. A kad su poslednjeg pacijenta prije? Ja sam zvala telefonom da zakažem ne, za pregled, ne može telefon. Prejedno pola sata. Preko call centra može. Pa bila sam, pre pola sata je poslednji pacijent još. Da. Od tad niko? Niko ne ulazi. Niki ona izlazi od tamo. Niko još kad je zaključeno. To sramota, pa nema kude. Niko nema, niko izlaze, puštaju. Izvinite, da li radite? Čujemo. Da li radite? Radimo. Pa ljudi čekaju već pola sata. Nema pravo. Gospodine, zvači miliciju. Ljudi čekaju. Zvači miliciju. Ljudi čekaju ovde dugo vremena. Sklonite se. Ljudi čekaju dugo vremena. Uđite. A, uđi, sad može da uđe. Zvači miliciju, sklonite se odatle. Ali zašto ljudi toliko čekaju dugo? Petak da bude pregledana, pa nije. Evo, to je to.